da sad je baš uvrnuto. Wow, ovakve stvari morale bi da imaju upozorenje. Sam i Max, privatna policija! Evo šta nam je činiti. Pojavio se neidentifikovani oblik života, strašnog izgleda i još strašnijeg smrada, a boravi iza frižidera još od kad smo se doselili. Ili je neka mesnata tvorevina ili gnezdo hrčka. Upravo na krzno liči to što gledaš. Ovo je šifrovana poruka od komesara, Makse. Šta kaže? Dak? Kaže da postoji veliki problem u središtu zemlje. Da moramo da proverimo o čemu se radi i šta to muči staru damu. Onda pravo u istraživački centar, u laboratoriju! Kako se pojavljuje sve više i više ovih humanoidnih primeraka, apelujemo na vas da ostanete u svojim domovima. Rekli smo već jednom, ali ponovit ćemo. Učo, ti si genije! Ma ko bi rekao da obična salatica može da postane čvrsta kao beton i da ima toliki domet? Samo malo poznatih činjenica zaključuje da, ako se nešto zavrti dovoljno jako, Čak i naši sunđerasti mozgići mogu da probiju skoro sve. Vrteće se 80.000 puta u sekundi. Molimo vas da ne ustajete dok se vožnja ne završi. Hvala. Sredite zemlje, stižemo! Čoveče, svet je zaista prava vrteška boja. Prave drame i radosti majke zemlje. I sve njene izlučevine, kao što vidimo. Znači, ovo je središte zemlje, a? Nije toliko vrelo. Pričaju svoje ime. Bubnjar u mojoj glavi radi prekovremeno. 100 mu ćevapa i ražnjića. Gledaj ovo. Shvataš li šta to znači? Ali ću da pogađam! Središte zemlje će se pregrejati i eksplodirat će tako da će se sve raspasti na sastavne delove, na atomčiće. Tako je! To samo može da nam bude veća motivacija, da se otkačimo skroz i da ohladimo ovo mače. Gledaj tamo, Max. To je ubilačka horda ljudi krtica. Kada ih ima 5 i više, pravi izraz je grumenje. Dobrodošli, stanovnici površine, ja sam dr. Morak. Porodični lekar? Kakva sreća, nadao sam se da ću moći da uklonim ovu Mi krticu. smo ljudi krtice, prosta laža, čiji je zadatak u poslednje vreme da održi toplim središte zemlje. A onda se odjednom pojavilo 500 čudesnih kanala koji non-stop emituju program i zajedno sa tim zaklelo se i sebe nezadovoljstvo. To objašnjava njihov grozan ten i loše držanje. Upravo si. Tako su naše zlikove oči postale otvorene za čudesa za vaše površine zemlje. Od tog dana počeli smo druge uloge. Nećemo više da budemo zatvorenici u mraku. Večeras je večer našeg ponovnog raženja. Večeras ćemo izvesti masovni beg na površinu zemlje i pokušati da izbegnemo ovaj slepački podzemni život i da vidimo sve i zabavimo se. Da! Ne sjećam se da smo tražili da nam ispriča svoju životnu priču. Da bismo se bolje pripremili za društveno prihvatanje, jednom nedeljno subotom uveče ljudi krtice prave zabavu gde se okupaju i vežbaju za izlet na površinu. Naša tišina i nedostaci mogli bi još i da prođu, ali sa druge strane, grozna šapa sa kančama garantuje da će sve bežati od nas. Zdravo, ja sam Keti. Bravo, Keti, ja sam Morak. Oladi malo, Morak.
možda treba da se pogledaš u ogledalo. Za početak, pokušaj da uloviš prvo nekog od tvoje vrste. Vrsta veza sa marmotom može da bude veoma plodonosna. Kako mrzim ove kance! Od uvek su nas pretavale da budemo istinski srećni. Sve do sada. Sa ovim veštačkim šakama možemo da se usudimo da izađemo bezbedno na površinu. Fine ruke. Pa gotovo ako si mladunče glodara. Potreban ti je prijateljski stisak. Zahvaljujući vašem džubretarskom društvu i navici da se kupa sve što se vidi, mi smo zatrpani ispod planina plastike. Za ovako beskonačnim snabdevanjem energije iz jedništa zemlje, uskoro će svaki čovek krstito imati po još jednom ruku. Semi Max, pozivaju se Semi Max. Ovo je hitan poziv od uče. Daj na veliki ekran. Poštovani ljudi krtice, temperatura središta naše planete dostigla je katastrofalan nivo. Ukoliko ne prestanete sa ovakvim besmislenim ponašanjem, dostići će se kritična masa i za 2 dana da ne dekontirati samo 1000 sunacija. More, kao kolega naučnik, molim te da okončaš ovo ludilo pre nego što bude prekasno. Ne, daleko smo odmakli da bi sada stali. Samo što nismo ostvarili svoj san, a veliko okupljanje je večeras. Ali doktore, budite razumni. Nemam ništa šta da kažem, osim da ću večeras biti u vašem gradu ako želite da se vidimo. Ja planiram da perem kosu večeras. Mislim da je krajnje vreme da otkačimo ovaj posao. Šta ti misliš, Max? Slažem se, konačno mogu da bacim ovu stvar. Max, pa nisam imao pojma da si torbar. Nisam ni ja, šta god da je to. Naša jedina šansa za sreću više ne postoji. Zauvek smo zarobljeni u ovom očaju i čamotinji. Zahvaljujući vam. Ma, u redu je. To nam je posao. Ti si ih! Očigledno nema opuštanja kada je spašavanje planete u pitanju. Hajde da premotamo dok traje ova jaka, ali dosadna borba. Nema zarobljenika! Bacite ih u lavu! Siguran si da nemaš ništa u džepu što bi nas izvuklo iz ove zadimljene rupe. Samo bombonice i čačkalice. Pa onda nam je ovo kraj. Gledaj, tamo ima nešto! To je zemlja krtica! Ko bi rekao, čoveče? Nove komšije. A nije li to slatko? Baš kao kad je Harry sreo Sally u nekoj kafanici, samo kilometrima ispod zemljine kore. Sve se dobro završilo, Makse. Svet je bezbedan i ljudi krtice su istinski srećni. To su divne stvari, Seme. Ajde da idemo. Da, mislim da bi volili da budu malo sami. U stvari, žešće se bojim da ih vidim kako se ljube. Krenuli su. Ajde, idemo! Daleko vam lepa kuća na Šimanenju. Šta to smrdi? O, Makse.